još jednom da ponovim, sve ove poruke snimamo i pre smo govorili da su dostupne, ne znam, na CD-u, sad su dostupne isto i na našoj web stranici, koje treba još dosta ulaganja, tako da ako neke stvari nisu ok na našoj web stranici, znajte da se, radi. Uzgred rečeno da kažem, ako imate neki predloga za kako bismo mogli da organizujemo, napravimo, dodamo neke stvari na našoj web stranici, slobodno komunicirajte i to ćemo da uradimo. Matej 4, večeras ćemo da pričamo o jednom, izvinjam se, Marko 4, da. Večeras ćemo da pričamo o jednom događaju i koji se desio na Galilejskom jezeru pre mnogo, mnogo godina. Uključuje naravno našeg Gospoda Isusa i ljude koji su ga pratili. Bog i ljudi. Ne može Bog bez ljudi, ne mogu ljudi bez Boga. Okay. Gdje god je Isus išao, bili su ljudi. Okay. Bog se interesuje za ljude. Da se razumemo. Crkva nisu zidovi, crkva nije toranj, nisu cigle, zvono, crkva su ljudi. Okay. I taj događaj je opisan u Mateju, Marku i Luki, ali sam odabrao tekst iz Marka jer na najbolji način iznosi neke stvari ovde. Jezero Galilejsko, svi smo čuli za to, nalazi se severno od Jerusalema, reka Jordan ističe iz njega, ulazi u Mrtvo more i Galilejsko jezero je malo jezero, otprilike neki 25 km u dužini, sever i jug, a neki 13 je široko. Ali ono mnogo podsjeća na naš život, da se razumemo. Naš život je isto kratak i mali. Međutim, kada stanete na jednu obalu Galilejskog jezera, vi ne vidite kraj tom jezeru. Okay? Ne vidi se kraj. Znači, kod je otvoreno more. Takav je naš život isto. Ne vidimo kraj, ne znamo kad će nam doći kraj. Isto tako ne znamo šta će da nas popadne u ovom životu. Isto tako je i Galilejsko jezero, koje je bilo poznato po tim iznenadnim olujama. I Marko 4:35, 35. stih. Isus i apostoli i velika grupa ljudi su baš na obali tog Galilejskog jezera, na zapadnoj obali. I u stihu 35 Isus kaže: uveče tog dana Isus im reče: pređimo na drugu stranu ili na drugu obalu. E sad, ova fraza ovde kaže uveče tog dana. Kakav je bio dan kad se sve to dešavalo? Ako čitamo malo ranije tekst, isto u Marku i u Mateju, nalazimo da Isus je učio ljude o carstvu nebeskom ili o kraljevstvu Božijem. Pravi sluga Božiji uči ljude. To Isus radio stalno. U delima apostola Luka počinje knjigu delima apostola tako kaže pričat ću vam o stvarima koje je Isus činio i učio. Sluga Božiji uči ljude i ne uči ih samo rečima, nego i sa delima, nego i sa životom. To isto tako Isus činio. Ko je prava crkva? Ljudi se pitaju, pa da idem u crkvu, koja je ispravna crkva? Idi tamo koja uči Božju reč, koja propoveda Božje carstvo, dolazak Hristov, koja priča o grehu na zdrav način na koji Biblija kaže, okay, i koja se uči i živi ono što priča. Okay. To je pravi sluga Božji. Pričao im je o kraljevstvu Božjem. U Rimljanima 10 Pavle kaže da vera dolazi slušanjem. Ljudi su upravo imali lekciju u učionici o duhovnim stvarima, o kraljevstvu Božjem. Sad ih Isus vodi u praksu. I vidjet ćemo dalje, desit će se oluja na tom jezeru. Oluje u našem životu su isto deo nastavnog programa koje Bog ima za nas. To nikad ne zaboravimo.
Ujutru tog dana ljudi su primali Božju reč, slušali su, popodne ili uveče Isus ih uzme za ruku, kaže ajmo sad na praktični deo nastave. Tako i u našim životima isto. Kada dođu problemi, kada dođu oluje, koliko primenimo ono što smo čuli, to se pretvara u zlato, ne ono što znamo. Znaš. Ljudima je tog dana verovatno bila puna glava informacija, znanja koje su primili od Hrista. Prva ruka. Pazi, to je prva ruka informacija. Međutim, Isus ih vodi korak dalje. Jer primjena onoga što čujemo nas izgrađuje. Mi uvek kažemo da vernik je onaj ne koji čuje, ne koji zna, nego onaj koji primeni ono što zna. I koliko primenimo u životu to što znamo, toliki smo vernici, ni manje ni više. Posebno u olujama života. Stih 35. Marko kaže, uveče tog dana Isus im reče, pazi, on im je rekao, kaže, idemo na drugu obalu. U stihu 36, oni ostaviše narod, znači isti taj narod kome Isus govorio, carstvo Božje, kraljestvo, priče, primere, parabole i tako dalje, tako dalje. Kaže, i povezuše Isusa, i meni se sviđa ova fraza što kaže, takav kakav je bio. Okay. Ljudi su prihvatili Isusa u svoj život takav kakav je bio. Pitanje za sve nas, jel se mi trudimo da izmislimo Boga kako nama odgovara, ili prihvatimo Boga onakav kakav jeste? Ako pričate sa ljudima, ja sam pričao s ljudima na desetine hiljada, sa svih kontinenta, svi kažu, ja verujem u Boga, ja verujem u Boga. U kakvog Boga veruješ? Ono koga si ti stvorio, ili onoga koji se objavio svetu? To je velika razlika. Volim ovo što kaže u stihu 36, kaže, ostavili su narod, povezli su Isusa, primili su ga, prihvatili su ga, onakav kakav jeste. A pratili su ga i drugi čamci. Vratno su tu bili i drugi ljudi koji su videli kao, gde ide Isus, znaš, ajde da ga pratimo. I uskočili su u čamci i počeli su da veslaju za čamcem gde su bili, gde je bio Isus i sledbenici. E sad, ne bi bilo, priča ne bi bila interesantna da ne dođu do problema. U stihu 37 kaže Marko, u to nastade žestoka oluja. Nije samo bila oluja malih razmjera, nego žestoka oluja. Talasi su se prelivali preko čamca toliko da se gotovo napunio vodom. Njihovi životi su bili u opasnosti. E sad pazi jednu stvar. U tim čamcima jeste bilo ljudi drugih profesija. Bio možda Matej koji je bio carinik, bilo možda ljudi koji su radili druge stvari u životu, međutim, bilo je ribara ovde. Bio je Petar, bio Jovan, bio Jakov. To su ljudi koji su bili iskusni ribari, znaš, koji su to jezero Galilejsko veslali ono popreko više puta. Znači, znali su jezero, znali su klimu, vjerojatno je to bio njihov čamac, sve su znali. Međutim, došla je žestoka oluja i ljudi se uplašiše za svoj život. To je samo ako mislimo mi ljudi da smo dovoljno iskusni da možemo da živimo ovaj život bez Boga. Da imamo toliko iskustva što kažu ljudi, pa mene ne može ništa više da iznenadi. A jesi siguran u to? Jesi siguran u to? Jesi siguran da si dovoljno mudar, da si dovoljno siguran u sebe, svoje iskustvo, pamet, kako si izgradio život, da ti Bog više ne treba u životu? Okay. Oluja kao na Galilejskom jezeru i oluje u životu dođu, ne znaš ni odakle dođu. Okay. Ne znaš ni odakle su se stvorili problemi, muke. Ti ljudi, ribari, imali su oluja takih na jezeru i ranije. Okay. Ali došla sad žestoka oluja i talasi su toliko bili veliki da se čamac gotovo napunio vodom. Okay. Situacije koje mi ljudi imamo u životu
dosta puta prete da nas, da nam potope život. E, to je jednostavno tako. Ovaj život ima toliko oluja i problema, to ne mora da pričam, mi smo svi koliko toliko odrasli, zreli ljudi, svi mi to znamo. Da dosta puta mislimo, potonućemo, gotovi smo, kraj je, znaš, šta god daje. U stihu 38, a Isus je na krmi, na zadnjem delu čamca, spavao na uzglavlju. Tada ga oni probudiši i upitaše, učitelju, zar te nije briga što ćemo da izginemo? Mi ovde vidimo ljudsko razmišljanje, broj 2. Ljudsko razmišljanje, ljudi su videli Isusa kako je bio opušten, kako ne reaguje, imao je mir oko svega toga, ali ne zato što je bio nezainteresovan, nego zato što je imao sve pod kontrolom. Dosta puta kad problemi dođu u naš život i mi se molimo, ponekad nam se čini kao da je Bog ne čuje, kao da je Bog negde očetao, kao da nas je ostavio na cedilu. I dosta puta i mi reagujemo kao i ovi ljudi ovdje. Bože, gdje si? Znaš, što te nema? Molim se. Imamo taj osjećaj možda i usamljenosti, pomalo. Okay. Isus nije zaspao što se nije brinuo. To je učinio Jona, ako se sećate. Jona isto tako bio na brodu i isto tako bila žestoka oluja. Ljudi ginu, sve tone. I on je u tobi broda, spava čovjek, a baš ga briga. Okay. To je slika nezainteresovanog hrišćanina. Znaš, spava čovjek kući, sve su mu stvari preče, a svet tone i ide u pakao. Okay. Bog nije takav. Nama se Bog čini nezainteresovan. I udaljen, i ne znam, daleko. Međutim, Bog nije tako. Bog drži sve pod kontrolom. Isus je bio, imao je mir. Samo kažem jednu stvar, što se tiče oluja, oluje u našem životu dešavaju se iz dva razloga. Prvi je da nas vrate u Božji plan, drugi je da prosperiramo u Božjim planu. Okay. Opet se vraćamo na Jonu. Jone uletu u oluju, čisto iz priče znamo, jer je bežao iz Božjeg plana. Bog bi rekao, idi u Ninevu, što je bila severoistočno, čovjek ode, kupi kartu, sede na brod i u drugom pravcu. I Bog šta će? Uzburka more kako bi Jonu vratio u svoj plan. E sad, jednu ću sva reći iskreno ovako. Ja bi radije da budem u oluji, da sam već u Božjem planu, jer tu imam Božju zaštitu, imam Boga, imam Isusa u čamcu. Nego da Bog bude taj koji uzburka oluju kako bi im vratio njegov plan. Ja bi radije bio taj prvi hrišćanin. Ovi ljudi su bili već u Božjem planu. Isus je bio sa njima, pratili su Hrista. Isus kaže, ajmo na drugu obalu. Ajmo, sledimo Hrista. I onda se dese problemi. Ali pojenta u tome da je Isus rekao u Jovanu 16:30 i nešto, 33 mislim da je, zadnji stih u svakom slučaju, rekao je u ovom svetu, u ovom životu imat ćete nevolja. Tačka. hvala Bože, super, sad si me ohrabrio da te pratim. Sad se osjećam odlično. I to je obećanje. U ovom životu imat ćemo nevolja, ali bolje da ih, kad već imamo nevolje i kad već dođu oluje, bolje je da dođu, a da smo već u Božjem planu, jer je tada Bog pod kontrolom. Okay. I znamo, i mi imamo mir isto, jer znamo da su oluje koje Bog, kroz koje nas Bog vodi, On nas ne samo vodi, nego nas i nosi. Okay. Telesni hrišćanin, postoji obećanje za sve nas, za sve hrišćane koji su telesni. U Jevrejima 12. Da Bog u ljubavi disciplinuje svoju decu. I Bog u ljubavi organizuje oluju kako bi se njegova deca vratila na put.
od opomene, od uzimanja mira, od ne znam ja čega, do situacije u životu. Okay. Kako bi hrišćani ljudi shvatili da sa Bogom nema šale, kao što to naš brat Tomček puno puta kaže u molitvi. Okay. E sad, oluja, vetar, talasi, voda u čamcu, sve se raspada, crno nebo, ne vidi se horizont, nema sunca, sve se njiše, škripi, ovaj hoće da ispadne, Isus spava. I vidimo ljudi kako reaguju. Učitelju, sad ti nije briga što ćemo da umremo. Znaš. Tako se mi osjećamo dosta puta. Ovo je ljudsko, ljudska reakcija broj 2. Nazvao sam je broj 2 zato što je bila i ljudska reakcija broj 1. Ljudi su razmišljali pre nego što su pošli na taj put da idemo preko jezera, Isus je s nama, sve će bude super. Zar nije tako kako mnogi ljudi razmišljaju? Znaš. Kad se obratim, imam Boga u svom životu, ovaj put će da bude naš prav i neće bude nikakvi problema. A nije baš tako. Znaš. Činjenica da smo spašeni, činjenica da imamo Boga u našim životima, da smo mu dali prostor, okay, ne znači da ovaj život neće biti bez problema, bez oluja i tako toga. Ali opet kažem, bolje je da oluje čekamo sa Isusom u čamcu, nego sami i onda se pitamo šta nam se to desilo. Okay. E sad, u stihu 39 Isus kaže, on ustade i zapreti vetru i reče moru, utihni, umukni, i vetar utihnu i nastade velika tišina. U stihu 40 onda im reče, zašto ste toliko plašljivi? Kako to da nemate vere? Okay. U stihu 41, a njih obuze silan strah, pa upitaše jednog drugoga, ko je ovaj da mu se i vetar i more pokoravaju? Ljudi su bili uplašeni. Naravno, svako bi možda bio uplašen. Ljudski je plašiti se. E sad, kad dođe oluje života, jedna stvar mora da nam bude jasna. A to je, više stvari mora da nam bude jasno. A to je prvo, strah ne izazivaju spoljašnje okolnosti, problemi, situacije. Strah izaziva nevera u srcu. Okay. To je jedna stvar. Ljudi kažu, pa verujem ja, znaš, verujem, ja verujem Boga. Šta znači imati veru kada dođe oluja? Okay. Kako znamo kada dođu problemi u našem životu? Kako znamo da li verujemo ili ne? Okay. Znamo tako po tome sa čim smo mi preokupirani. Jer sad, to je ček, to je provera za sve nas ovde. Kada dođu problemi kroz život, jer smo više preokupirani problemima, situacijom nastalom, kakvi su ljudi oko nas, šta nam ljudi rade, ili smo više preokupirani Bogom. Okay. Tu se vidi da li verujemo ili ne i koliko verujemo. Okay. Nevera znači mi smo preokupirani problemima, situacijom, razmišljamo o tome. I u našoj telesnosti pokušavamo da izbegnemo situaciju. Okay. Vera znači mi gledamo u Gospoda. Okay. Jevrejima 12 kaže pisac Jevreja, uprite svoj pogled u Hrista, koji je autor i usavršitelj vaše vere. Sve dok smo preokupirani sa Bogom, a pazi, to je duhovna vežba, znaš. Kroz to svi mi mora prođemo, da se razumemo. Sve dok smo preokupirani sa Gospodom, preokupiranje sa Gospodom ne znači da će situacija spoljašnja da se reši ovako odmah. Ne znači, ali znači nešto drugo. Da ćemo imati mir u našem srcu. Oluja može da bude spolja, znaš, i da mi nemamo nikakav uticaj na to. Ali mi možemo da smirimo oluju koja je u nama.
I dosta puta mi ljudi, kad dođu problemi, situacije u životu, mi vidimo za problem oluju koja je van nas. A u stvari, dosta puta veći problem je u stvari oluja koja je u nama. Veći problem je kako mi reagujemo, šta nam je u srcu kad dođu te oluje. Ljudi su ovde telesno razmišljali, znaš, ko ljudi? Jo, spasi nas, umiri talase, skini oblake. Tako i mi ljudi isto. Bože, Bože, ne znam, molim se za financije, molim se za iscelenje, molim se za ovo, molim se za ukloni ovaj problem, pomeri ovo iz mog života, što je okej. Ali puno veći problem je šta je u našem srcu. Pazi, Isus ovde je zapovedio vetru i talasima i oni su se smirili automatski. Znaš kako, Bog svakog dana zapovedi suncu da izađe i sunce izađe. Bog je govorio reč i stvorila se zemlja, vasiona, sve živo. Međutim, znaš šta je problem? Bog, kada zapovedi reč, mi ljudi ne slušamo. Sunce sluša, talasi slušaju, vetrovi slušaju. Mi ljudi ne. I to je problem. Sljedeći put kad se molite za financije, kad se molite za probleme u životu koje svi mi imamo, znaš, moli se tako kao da to za Boga nije problem. I nije problem. Bog može da trepne i da nam reši sve naše probleme u životu. A znaš što je za Boga najkomplikovanije, ako tako možemo da kažemo, je naše srce. Mi nismo vetar, mi nismo sunce, mi nismo talasi, mi smo ljudi sa slobodnom voljom. I to je problem. Znaš. Bog nas je stvorio živa biće. I mi tog ogromnog, večitog, svemogućeg Boga blokiramo i kažemo ne, znaš, neću, pusti me. Izaija kaže, kao ovce, kaže, svi su otišli svojim putem. Znaš. Vidiš, kad Bog kaže, ja gledam, ne gledam čoveka spoljašnjost, ja gledam na njegovo srce. To Bog zaista tako misli. Znaš. Mi ljudi mislimo okolnosti, situacija, materijalno, problemi, frka, posao, daje ovo, viza, ne znam šta god daje. Bog kaže, slušaj, ja to Bogu rešim u milijarditi deo sekunde. Ali ono što je u tvom srcu, to je mnogo, mnogo komplikovanije. Zato nas i Bog i vodi kroz oluje. Tako sljedeći put, kad dođu problemi, nadam se da će ova poruka da pomogne svima nama, da se setimo. Naši problemi uopšte nisu problemi za Boga, nego ono što je u našim srcima. Znaš. Mnogo je bitnije imati mir u srcu, staloženost, veru. Opet ponavljam, šta je vera? Vera je koliko smo mi preokupirani sa Bogom kada dođe oluje života. Znaš, kad talasi udaraju naš čamac u životu, kad prete da razbiju, ne znam, brak, financije, šta god. Jesmo preokupirani okolnostima ili gledamo u Gospoda. Samo za kraj jedan primjer da dam. Jedan drugi događaj. U Matej 14 isto je bila oluja, znaš, i ovi apostoli su veslali, Isus nije bio sa njima, nego im se pojavio hodajući na vodi, znaš. I onda oni vide Isusa, Matej 14, pročitajte priču kod kuće, ako želite, naravno. Oni misle da je to duh. Isus njima kaže, ne bojte se, nije duh, to sam ja. I Petar kaže, ako si ti, naredi mi da pođem. I Isus kaže, dođi. I kaže se, Petar, gledavši Isusa, iskorači, pazi, to je doslovni događaj bio. Znači, to se desilo. Da smrtni čovek hoda po vodi, pobedi gravitaciju, gledajući u Hrista. I kaže sledeći stih, videvši vetar, Petar je počeo da tone. Sve dok je gledao u Hrista, čudo se dešavalo. Kad je bio svestan okolnosti, vetar, more, ne znam, dubine, jao, ajkula, sad će skoči, znaš, da me proždere, počeo je da tone. I rekao je, Isuse, ja tone, spašaj.
Tako i u našim životima. Sve dokle god smo preokupirani problemima, ovo nas muči, ovo mi smeta, ovo, ova je ovakav, ovo je onakav, pusti ljude, pusti okolnosti, gledaj u Boga. Gledaj više u Boga, a manje u ljude. I to se zove biti vernik, znaš. Sve dok gledamo u Hrista, desit će se čudo i u našim životima isto. Okay. Kako god da je. Kako god da je potrebno, bit će. Okay. E sad, ljudi u ovoj priči, da kažem samo za kraj, imali su bar tri razloga da veruju Hristu. Odnosno da budu spokojni. Znaš. Pazi, taj spokoj u Oluji ne dolazi odmah. Prvim Korinćanima 15, telesno prvo doći do izražaja. Svi mi odreagujemo telesno u prvom momentu. Ali, posle se uzdignemo u veri. Okay? Svačije telesnost i ljudskost reaguje isto. Znaš. Znači, to je jednostavno tako. Ali, duhovan čovjek je onaj koji se posle izgradi u veri. Odnosno, koji napusti probleme, koji odluči da ne gleda u okolnosti situacije koje ga dave, muče, nego da gleda u Hrista. E sad, najmanje tri razloga su ljudi imali da budu spokojni, da veruju. Prvi razlog je taj što im je Isus rekao, pođimo na drugu obalu. Isus nije rekao, ajde idemo pa dokle stignemo. Ajde idemo pa šta će se desi, momci, ja vam ne odgovaram, nemojte da me krivite, ne garantujem vam, ali idemo pa dokle stignemo. Isus je jasno rekao, pođimo na drugu obalu. Koliko obećanja Bog nama dao? U pismu postoji preko 7700-800 obećanja. Sama činjenica da nam je Bog dao obećanja nam daje sigurnost da možemo da verujemo. Božje obećanja su naše ubeđenje. I Pavle je to rekao. Rekao je Pavle, veran je onaj koji je obećao, jer on će to i da učini. Bog ne daje obećanja, eto, čisto tek tako da bi rekao nešto. Bog daje obećanja i on stoji iza svojih obećanja. Da to nikad ne zaboravimo. Isus je rekao, idemo na drugu stranu. To znači doći ćemo na drugu stranu. E sad, nije rekao šta će se desiti između. Znaš. Ali je rekao, idemo na drugu stranu. Bog je dao mnogo obećanja za naš lično, počevši od neba. Okay. Rekao je, spasenje je tu, Božje carstvo je za sve ljude koji ga prihvate. To znači, okay, tu je. Znaš. Na to možemo svi da se oslonimo. E sad, šta će se desiti dotle? E sad, to je, opet kažem, test vere. Još jednu stvar kažem. Bog ne kuša nikoga. Bog testira našu veru. Oluje su test. Đavo kuša. Koja je razlika između kušanja i testiranja? Razlika je što je testiranje, test je uvek da nam ojača veru i da nas izgradi. Kušanje uvek, Satana kuša i đavo, da bi nas doveo da padnemo. Okay. To je razlika. Razlika je u nameri. Znači, prvi razlog zašto su ti ljudi imali razlog da veruju, razlog isti što i mi možemo da verujemo. Imali su obećanje. Božji karakter stoji iza njegovih obećanja. Da se razumemo. Znači, Bog sa svojim karakterom, sa svojom prirodom, sa svim što jeste, on garantuje da su njegova obećanja da i amen. To je jednostavno tako. I zato mi verujemo ovoj reči. Zato mi verujemo ovoj reči. Drugi razlog je taj što je Bog bio sa njima. To smo već rekli. Isus je bio u njihovom čamcu. Pazi, kad imaš Boga u životu, sve je drugčije. Naravno, u pozitivnom smislu. Kad imaš Boga u životu, ne znači da nećeš imati problema, ne znači da ćeš biti najbogatiji, najlepši, naj. Znaš. Ali, kad dođu muke, kad dođu problemi, sve je drugčije. Znaš.
Isus kaže, dođite k meni svi koji ste natovareni. Kaže, uzmite moj jaram na sebe, jer moj jaram je lagan, a Isus će uzeti vaš jaram. E. Tako da, probleme koje mi suočavamo u životu, ne moramo sami da nosimo. Bog je sa nama. E. Ne samo sa nama, nego Bog je i u nama. E. Mi kad primimo Hrista, Bog je u nama. Bog živi u nama. E. Zato smo mi, kaže se da je naše telo hram Svetog Duha. Okay. I ne samo to, ne samo da je Bog sa nama i Bog u nama, nego smo mi u Bogu isto. Okay. Na novo rođenje znači mi smo u Hristu. Okay. To je nešto najbolje što može čovjeku se desiti. Okay. I treći razlog vidimo ovdje, što smo već rekli, da je Bog bio smiren i Bog nije paničio. E sad, ja ću nešto kažem što izgleda van ljudske svesti svakog od nas. Ali, kad Bog počne da paniči, onda imamo razlog za paniku. Sve dok Bog ne paniči, mi možemo da se opustimo. To ne znači da smo pasivni, da, znaš, dignemo noge, da nas baš nas briga za sve kao Jona. Jona je bio pasivan. Znaš. I ono je baš bilo briga za ljude i šta će se desiti. Ne takvi da budemo. Ali sve dok Bog ne paniči, nemamo ni mi razloga za paniku. Zar nije to divna istina? Bog nikad ne paniči. Isus je znao za tu oluju. Nemojte misliti da je Isusa ta oluja iznenadila. Nas problemi i oluje u životu iznenade, ali Boga nikada. Zato se Isus zove Alfa i Omega. Početak i kraj. To znači on ima, Bog ima svačiji život kompletan pred očima. Kompletan. Znači Boga, mislim, to je neverovatno da mi zamislimo o tom uopšte. To je za nas ljudi nezamislivo, ali to je tako. Alfa i Omega znači on zna početak i kraj. On zna kraj od početka. Tvoj život, tvoj svačiji u kompletnosti. Zato je Bog i on može da sudi svakom pravedno. Okay? Zbog toga. Zato mi ne smemo da osudimo, jer ne znamo sve detalje, ne znamo sve okolnosti, ne znamo ništa. Ne znamo ni naše srce, ništa. Bog zna. I Boga ništa ne iznenađuje. Ni naša reakcija, ni iznenadna oluja, ni šta će ljudi da rade, ni šta će, šta ko kaže. Bog je to sve znao unapred. Ako razmišljamo o tim stvarima, a bilo bi dobro da ne zaboravimo ovu poruku. Mislim, bilo bi dobro da ne zaboravimo ni jednu poruku, ni jednu Božju reč. Puno će nam pomoći. I puno će nas to izgraditi onda kad nam bude bilo najpotrebnije. Oluje nisu tu da nas satru, da nas unište. Oluje su tu da nas izgrade. A izgradit će nas onda kada budemo bili preokupirani Bogom više, a manje sa onima što nam smeta, što došlo u naš život, itd. tako je živo svaki lik u pismu. I svako ko misli da ide sa Gospodom, to jednostavno nema plana B. Znaš, to je put. Ali znaš šta, isplati se. Okay? Jer vidimo apostole gdje su bili pre toga, vidimo gdje su bili poslije toga. Prvo je bilo o ljudi bez vere, pa je bilo o ljudi sa malom verom, pa je bilo koliko je velika tvoja vera. Okay. Tako i sa nama isto. Gdje smo bili pre 10 godina, gdje ćemo budemo za 10 godina sa Bogom. Okay. I to je to. Da se pomolimo. Možete sedete. Dragi Gospode Isuse, hvala ti za ovu priču. Hvala ti Bože što si došao na ovaj svet, na ovu zemlju, da imamo takve situacije, takvi primjera, da možemo da naučimo nešto iz njih. Gospode, molimo se da ne budemo zaboravni slušalci, molimo se da te reči koje smo večeras čuli, da nam ne napuste misli, naš um, nego da razmišljamo o njima i da se te reči preseli iz našeg uma u naše srce.
da nam budu tu kada bude bilo najteže i najpotrebnije. A bit će sve više potrebno. Gospode, hvala ti što si sa nama, hvala ti što nas vodiš, hvala ti što imaš sve pod kontrolom i što ništa tebe ne može da iznenadi. Daj nam, Gospode, sve što nam treba da vidimo tebe u Oluji, da vidimo tebe u problemima kojima imamo. Hvala ti što znaš svačiji život ponaosob, hvala ti što si prisan i blizak sa svakim i hvala ti, Gospode, što želiš da budeš Bog svake situacije u svačijem životu. Ako neko nikad nije primio Hrista, ako neko nikad nije započeo svoj put u čamcu sa Hristom, kažite ove reči sa verom u srcu. Kažite: dragi Gospod Isuse, dugo sam te ostavljao da stojiš na obali, ali danas, Gospode, želim da uđeš u moj život, da budeš deo mog putovanja kroz ovaj svet i kroz ovaj život. Gospode Isuse, ja ti otvaram srce i molim te da mi daš dar večnog života. Operi me u tvojoj krvi, jer želim da budem nanovo rođen. Želim da budem spašen i da provedem večnost na nebu sa tobom. Uzmi moju ruku, Gospode, i ti preuzmi kormilo mog čamca. Vodi me kroz život. Ja želim da budem u Oluji sa tobom, a ne više sam. Hvala ti u ime Isusa Hrista. Molimo se. Amen.